Nastavljamo dalje sa nama u studiju Snežana Šiljković, osvajačica trofeja za najbolju bokserku 59. Beogradskog pobednika. Dobar dan, dobro nam došla. I tvoj trener, Nedžad Nuridini, dobar dan i dobro nam došli. Evo, imamo malo vremena do kraja, tu si nam donela pehar. Pehar, još jednom ti čestitamo na fantastičnoj pobedi, ali ne možemo da ne spomenemo Mađarsku, jel tako? Tu si osvojila u tri pobede, samo u tri pobede si došla do zlata. E sada, imamo da najavimo i sad neka velike važne turnire. Samopouzdanje je na nivou, jel tako? Sada jeste. Koliko je teško trenirati ovako predivnu damu? Pa nije teško. Nije uopšte teško, jel da? Nije teško. Kada si počela da se baviš? Ti se već dugo baviš. 2015. I kako je to sad izgledalo? Koliko je, malo je neobično za žene da se... Da, da. Pa ona je 2014. krenula. 2014. krenula, a 2015. odmah je počela da boksuje. Ja sam video u njoj odmah šampiona. Da, da. A kada je čovek ovako vidi na prvu loptu, rekao bi jedna fina, krhka, nežna, ali u stvari koliko je potrebno treninga? Koliko puta treniraš? Pa za ovakve turnire dva. Dva puta dnevno? Dva puta. A za neke kolo lige to onda je dovoljno jedan. E sada negde mi se čini da je u poslednjem vremenskom periodu negde i malo više skrenuta pažnja i na ženski boks i na ženski sport. Pa u ženskom boksu smo poslali sile. Sad, realno, ne, ne, realno, jesen, ima 5-6 cura, pa su vrh. Nina koja je učestvovala na olimpijadi, odlična cura. Sneža, Matovićka, Zekić Jelena, znači, poluvelterašicova. Milena Matović isto. Milena Matović i Nina ona, da. Znači, definitivno je Bokserski savez Srbije pokazao da ima dovoljno kvalitetne devojke, ali možemo od tebe možda da očekujemo nešto sad u Parizu, jel za dve godine? Ne, ne, ne. Za tri godine? Sad je u Istanbulu, u Turskoj, svetsko prvenstvo. A to je dobro, ja sad pričam o olimpijskim igrama, da li možemo nešto od nje da očekujemo na olimpijskim igrama? Ali sada najavljamo u Istanbulu, ali tako? U Istanbulu je sad u maju mesecu, od 6. maja pa do 21. prvenstvo sveta u... Prvenstvo sveta u boksu. Prvenstvo sveta u boksu, možemo da očekamo zlato ukoliko pobjeda 1, 2, 3? Da budemo skromni, pa trebalo bi. Tako? Bar 1, 2, 3 medalje. 2, 3? Da. Da se vratimo na priču za olimpijske igre, ali možemo da je očekujemo na olimpijskim igrama? Pa, to nadamo se sad. Nadamo se. Borit ćemo se. Pripremate? Da, da, pripremate. Pripremate naše fantastične bokserke. Kao što smo rekli, imamo odlične žene. Ja vam želim puno uspeha. Tebi želim puno, nažalost, nemamo više vremena. Želim ti da nam dođeš sada sa novim peharom sledeći put i da pričat ćemo malo više sledeći put kad se vratiš i da nam dovedeš i tvoje koleginice od kojih isto očekujemo. Do 48 kilograma. Eto, želimo u svim kategorijama da osvojimo što više medalja pa da nam dođete zajedno. Hvala vam puno.